Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Meni se pridružuje gospodin Aleksandar Šapić, lider Srpskog patriotskog saveza i predsjednik opštine Novi Beograd. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Gospodine Šapić, evo na samom početku jedna sportska tema. Sada, da li je baš potpuno sportska, da prvo komentarišemo naslovnu stranu Kurira. Kolega Nušić je to nekako i da zumira, obzirom na to da ste naš čuveni sportista. Kako biste prokomentarisali ovaj gest? Pa iskreno da budem, nisam ni znao da je taj simbol od skora, kako sam pročitao, važi i za poginule vojnike britanske u NATO akcijama. Moram da priznam da je zaista gest koji je napravio Nemanja Matić za poštovanje, zato što mislim da je ljudski pre svega. Je na kraju krajeva ti isto NATO vojnici, da li su britanski ili neki drugi, jesu pre 20 godina napali našu zemlju i pucali na našoj teritoriji. Mislim da je to što Nemanja uradio zaista za svako poštovanje i eto, ni sam nisam znao da su međuvremeno promenili to, ne samo zapale vojnike u britanske vojnike u ranijim oružanim sukobima i u Prvom i Drugom svjetskom ratu, nego u NATO. I eto, drago mi je da je neko tako postupio. I inače mislim da je Nemanja jedan, koliko je veliki sportista, nije sad baš velika pamet komentarizati, pošto se to vidi. Činjenicom da igra u Manchester Unitedu, ali mislim da je mnogo puta pokazao da je veliki patriota, da voli svoju zemlju i eto, i ovaj gest je bio zaista izuzetan. Dobro, ali to je nekako i karakteristično za sve ljude koji se bave sportom. Pre svega da vole svoju zemlju i zemlju odakle dolaze. To bi trebalo da bude karakteristično za sve ljude koji žive u ovoj zemlji. Pa jest. Ili su rođeni u ovoj zemlji, a ne samo koji se bave sportom. Naravno da u sportu ta emocija nekada izražanija, naročito kada ste u inostranstvu, pa onda kad imate priliku da nastupate za svoju zemlju. I nekako kad niste među svojim ljudima, onda se i taj osjećaj patriotizma i ljubavi prema domovini nekako je izražajniji i jači, jer vam nedostaju prosto svoji ljudi. Ali mislim da to bi trebalo bude gest svih ljudi, ne samo sportista. Dobro, ali zato su sportisti uzela za primjer i vi ste malo pre lepo objasnili. Kada smo već kod sporta, prošli put sam vas na kraju emisije pitala za Zvezdu, isto smo se vidjeli kada je Zvezda igrala i večera Zvezda igra. Nemojte da me pitate onda ništa sad, ovog puta. Ovoga puta nema potnos. Nadamo se da će bude sve suprotno nego prošli put. Da. Gospodin Šapić, evo juče vas je gospodin Šešelj pominjao indirektno, obzirom na to da sam ga pitala zašto na jedan indirektan način učestvuje, tačnije ne učestvuje u rušenju nekih objekata koje je gospodin Tomislav Nikolić ima, a pripada u opštini Novi Beograd. On je rekao da vi kao opština nemate, je li tako, nadležnosti da bilo šta rušite. Možemo da objasnimo to malo. Termin pripada u opštini Novi Beograd, osim teritorijalno da se nalaze na opštini Novi Beograd, ne mogu da prihvatim. Ako ste na to mislili da se teritorijalno nalaze na opštini Novi Beograd, nalazi se i Nisova pumpa. Dobro. Tu kod Sava centra na opštini Novi Beograd, pa me nikad ništa ne pitate za tu pumpu, pošto je samo na teritoriji. Ista je situacija i sa vikendicama. Više puta sam to ponavljao i ponovit ću opet. To što neki ljudi šire dezinformacije i ako se nalaze na visokim državnim funkcijama, ministri i tako dalje, to je, mislim, ne znam da li je zla namera ili je zaista neinformisanost i neznanje. Bilo bi bolje da je zla namera, jer ako je neznanje, onda je problem. Evo sad ću da pokušam ukratko da objasnim, ko zna koji put. Što se tiče svih nelegalnih objekata, pa i objekata koji se nalaze na Savskom nasipu, oni mogu da se sruše samo ako postoji pravosnažno rešenje. Pravosnažno rešenje donosi, znači, organ, evo sad po novom zakonu će biti drugostepeni veće, ali pre toga je moralo da bude doneto od sudskih organa ukoliko postoji žalba, a pre toga uglavnom, barem 90% objekata su predati Sekretarijatu za legalizaciju. Sekretarijat za legalizaciju je grada Beograda napravljen pre 8-9 godina, kada su svi predmeti sa svih opština prebačeni na gradsku upravu. Evo sada vidimo da po novom zakonu će biti vraćen jedan broj predmeta od januara meseca, da ponovo opština može da ih reša do 200 kvadrata. Ali u ovom momentu su svi na gradu Beogradu. Svaki objekat i svaki vlasnik objekata koji je predao zahtev za legalizaciju, ima broj i papir, je zaštićen od bilo kakvog uklanjanja, bez obzira da li je objekat legalan ili nije. To jest, mi ne znamo da li je legalan ili nije. Sve dok je u procesu legalizacije. Dok se ne odgovori pozitivno ili negativno. Ukoliko biste srušili bilo koji objekat koji se nalazi u procesu legalizacije, vi biste na nelegalan način rušili objekte
i time biste vi sami kršili zakon kao, recimo, opštinska uprava. Opština Novi Beograd je pre godinu i po dana uklonila sve objekte na Savskom nasipu, bilo ih i negde 30-ak, koji nisu imali predate papire sekretarijatu za legalizaciju. Oni su svi uklonjeni od naših sredstava, koje su izuzetno mala, i gde sam više puta ponovio da nećemo izdvajati sredstva za rušenje. Jer budžet opštine Novi Beograd je 0,6% grada Beograda. Mi imamo toliko mala sredstva da dokle god sam ja predsjednik opštine, dodatna sredstva za rušenje izdvajati nećemo. Ukoliko nam grad Beograd ili Republika namenski uplate novac, koliko god da nam uplate, ona će biti stavljena na poziciju rušenja. To je sad jedan deo. Drugi deo da završim. Uklonjeni su svi objekti na Savskom nasipu koji nisu imali predate papire. Objekti koji se danas nalaze na Savskom nasipu i ne samo na Savskom nasipu, svugde na teritoriji, pričam sad naše opštine, imaju dokument, imaju papir, imaju broj predat sekretarijatu za legalizaciju. Mi nemamo zakonski osnov da uđemo u proces rušenja. Svako rušenje bilo kog objekta u momentu dokle traje proces legalizacije, dokle on nije odbijen ili prihvaćen, njihov zahtev, mi to ne možemo da radimo. Tako da kada čujem ministre koji kažu evo Šapić tamo ne ruši objekte, Tomin i tako dalje, to je, opet ponavljam, ne znam da li je neznanje ili je zle namera, bolje bi bilo da je zle namera, jer prosto je neverovatno da jedan ministar u svom resoru ne zna kako funkcioniše jedan proces uklanjanja objekta, šta znači sekretarijat za legalizaciju, šta znači predat zahtev za legalizaciju, kako se ruši objekt i tako dalje i tako dalje. Tako da svi objekti na celoj teritoriji opštine Beograd, pa i na Savskom nasipu, su uglavnom u procesu legalizacije. Ima nekih koji nisu, za koje smo mi doneli rešenja i čekamo novac da nam bude uplaćen. Nema ih puno, ali onog momenta kada nam novac bude namjenski uplaćen, oni će biti uklonjeni, ali konkretno na Savskom nasipu, baš na Savskom nasipu, ne postoji ni jedan objekat koji može sutra da se sruši, zakonski, da ga mi nismo uklonili, a da nije predat sekretarijatu za legalizaciju, a znate, sekretarijat za legalizaciju je pod upravom grada Beograda. I budimo potpuno pošteni i fair, nije ova vlast donela odluku da pre 8 ili 9 godina sve predmete sa svih opština prebace na grad Beograd. I oni jesu zagušeni. I činjenica je da jedan sekretarijat za legalizaciju ne može da reši 250.000 predmeta. I zato pozdravljam ovu odluku u kojem će da se vrati barem do 200 kvadrata opet opštinama, jer mislim da će tako da proces ipak procuri i da će brže biti rešavani predmeti i da ćemo doći od toga da vidimo šta se radi i sa objektima na Savskom nasipu i sa mnogim drugim objektima. U ovom momentu je to sve još uvek na gradu Beogradu, što iz objektivnih razloga, što iz nekih drugih razloga, ti predmeti nisu bili do sada rešavani, a mi kao opština, još jedno da ponovim, nismo imali zakonski osnov da rušimo nijedan objekat koji je u procesu legalizacije. Ma čiji on bio? Ma čiji on bio? Da, da, naravno. Ovde se radi o tome i sami ste primetili što vas nisam pitala za Nisu Kumpa, pitam vas za tome. Ima tamo objekata, ne su Tomislava Nikolića, ima tamo objekat još i dosta drugih poznatih ljudi iz javnog života. Zaista mislim da bi bilo nefer sada da se prema njim odnosim u zavisnosti čiji su, moramo poštujemo zakon. Na kraju krajeva kažem, dok sam ja na čelu opštine Beograd, mi nećemo raditi suprotno zakonu ništa, a onaj ko misli da je zakon loš, može ga promeni, ja na zakon, nažalost, ne mogu da utiče i ne mogu da ga meni. Kako se borite sa problemom divlje gradnje? Ima li ga na Novom Beogradu? Ja mislim da opština Novi Beograd ima najmanji problem suštinski divlje gradnje. Ne zahvaljujući sad meni, nego urbanistički je takva kakva jeste. Naravno da imamo i mi problema kao i čitav Beograd, ali i to je opet stvar zakona i ovo što se sada ušlo. Vidjet ćemo koliko će to smanjiti tu divlju gradnju. Činjenica je da vi morate da imate povezana sva tri, to je praktično tri nivoa vlasti. Vi imate moment kad opštinski inspektor izađe i zatvori gradilište, on stavi traku i zatvori gradilište. Nakon toga on ne može više ništa da uradi. Gradnja može da se nastavi, on podnosi prijavu i donosi rešenje o rušenju. I tu se završava deo opštinski. Da bi se neko fizički zaista zaustavila gradnja, vi morate imati policiju koja će sa vama intervenisati. Znate, rušenje je nešto što ovako dobro zvuči, ali to baš nije uopšte lako sprovesti. Pošto slušam ja i vidim po društvenim mrežama, ljudi ruši, idi, gazi, ruši, a voleo bih da dođe neko od tih ljudi da vidi kako to izgleda. Prvo, vi nemate firme koje žele da se prijave na javnu nabavku kad treba da se ruši. Zašto? Zato što oni izađu tamo da ruše, dođu ljudi koji gađaju, koji kamenuju, dovedu svoje porodice, decu, žene. Znate, to je... Nije to ni malo prijatno. I tek tako rušiti neko, prvo to puno košta, drugo to je proces koji uopšte nije, tehnički to izvesti uopšte nije lako. Jedno je
pozvao sam sve ljude koji to viču, dođi ruš, dođite sa nama da vidite. Mi smo na tom Savskom nasipu gde smo rušili, to su udžerice bile, bukvalno tada kad smo srušili, imali fizički napad na našu jednu gospođu koja radi u opštini Gdanapu, fizički udario čovek jer se nalazila na terenu i pokušala da pomogne tim radnicima koji neće, ne žele ljudi da ulaze u te situacije. Tako da, vidjet ćemo, mislim da je daleko važnija stvar da u momentu kada dođe do divlje gradnje, kazne, novčane kazne, kazna za onaj koji kreće da izvodi radove. Znate, ako firma koja krene da izvodi bilo kakve radove, ako dobije strahovitu kaznu, neće više da ulazi u takav proces. Znači, prosto to je, moramo da sprečimo, a ta priča o rušenju, mislim da nije uopšte tako lako izvodljiva, drugo, to ima velikog objekata, rušenje jednog objekata od, ne znam, par stotina kvadrata, košta više desetina hiljada eura itd. Tako da, nadam se da će ovaj zakon nešto promeni, vidjet ćemo koliko, ali mislim da je tu daleko važnija sinhronizacija opštinske uprave, policije, gradske uprave, ako je tu krug zatvoren, ako to na terenu kada se dešava ta situacija, reaguje kvalitetno nakon toga. Ako vi izađe opštinski inspektor zatvoren, da oni završe zgradu, onda predu za legalizaciju, onda nije predu za legalizaciju, policija intervenira, nije policiji lako. Mislim, i policajci treba da izađu tamo da se biju s nekim ljudima, oni kažu, ali mi od ovoga živimo, ovde su naša deca. Mislim, to je jedna jako teška situacija i tu mora da se spreči taj proces. Mi moramo da uđemo u jednu fazu jednog civilizovanog normalnog društva u kojem će ljudi biti svesni da to ne mogu da rade, pa čak i oni koji misle da to možda se, oni koji treba da im izvedu radove, će reći mi to ne možemo, jer ugrožamo naš posao, bit će drakonske kazne i ja mislim da je to jedini put dugoročno da se reči problem divlje gradnje. Rušenje dobro zvuči, ali bojim se da to na terenu nije baš tako jednostavno kako zvuči kada ovako sedimo mi u studiju i kažemo, a pa sad ću mi da se rušimo. To je malo teatralno, ovako pompa. To je super, ali ja bih volio svi ti koji pričaju lako o tim rušenjima da dođu na teren da vide kako to rušenje. Mi smo imali na ledinama nekoliko rušenja, to su mnogo teške situacije. Teške situacije, zaista. Kada pominjete ovaj novi zakon, govorite o zakonu o zakonjenju, jel? On je donet 2015. godine, pa su tada govorili rešit će nam sve probleme. Sada su donete neke izme. On je donošen posljednjih, pa barem u 2000. mislim, 2-3 puta je donošen zakon o toj legalizaciji. Pa kao što je upravo i to pre 8-9 godina, kad je prebačena legalizacija, rečeno je, evo opštine tamo nešto muljaju, prebacujemo sve na grad. I onda je na gradu sve stalo, jer nemoguće da jedan sekretarijat ima dobru dinamiku rešavanja svih problema. Slično je i sada, ja razumem entuzijazam, da kada donosite novi zakon, da imate entuzijazam da se on i da donese neke rezultate, ali entuzijazam nije dovoljan. Neophodno je da počnete da ga primenjujete i da svi organi u državi na svim nivoima vlasti budu sinhronizovani i da budete dosledni. Ako ste dosledni, onda možete imati rezultate. Ako se sve završava na lepim i velikim rečima, onda bojim se da od toga neće biti ništa. Gospodine Šapić, evo, formiran je Srpski patriotski savez i prošli put kada smo se videli u ovoj emisiji pričali smo upravo o tome, pomaka ima, malo čas smo nešto ukratko razgovarali o tome, razgovarate sa građanima? Pa mi za sada smo u fazi, verovatno ćemo u toj fazi ostati i do prvih parlamentarnih izbora ako budemo imali dovoljno snage da na njih izađemo, nadam se da hoćemo. A to je jedna informacija da postojimo, informacija o nama, eto da ljudi posete sajt, da pogledaju šta je to, kako mi vidimo politiku u Srbiji i političku situaciju, kako bi neke stvari mi rešavali, koje su naše oblasti i teme koje smatramo da su prioritetne, način naše komunikacije. Tako da smo prošli ovih 2 meseca dosta gradova u Srbiji, držali smo malo te štandove, davali informaciju ljudima. Kada imam priliku u medijama da se pojavim, ja im kažem da posete naš sajt www.spas-srbija.rs, da čuju negdje da imaju prilike kada ja govorim i da vide da li se to na bilo koji način uklapa u njihovo viđenje Srbije i života u našoj zemlji. Tako da mislim da ćemo sigurno sljedećih godina i po dana više potrošiti na samu informaciju da postojimo nego sada neke velike priče, zadržat ćemo se tim nekim našim osnovnim načelima i stvarima koje mi mislimo da su prioritetne, a drugo, mislim da ozbiljan plan ne možete ni da imate dok ne postanete u nekoj meri sastavni deo neke vlasti da biste imali uvid u situaciju. Jer ja mogu ovde da ispričam ne znam kakve bajke o, ne znam, resoru za, na primjer, poljoprivredu i onda kad uđeš tamo da vidiš da to uopšte nije tako. Obično se to tako radi kad ste opozicija i to je, nije sadašnji prisutan slučaj, nego i u prošlosti. Uvek koja je opozicija... Neoprezno se daju obećanja. Neoprezno se daju obećanja i kad mi dođemo sve će da bude redno, onda... Kada se dobije prilika da se vrši vlast, onda polako dolaze na ove svoje prethodnike koje su kritikovali,
nekad iz najobjektivnijih razloga i onda shvatio da je možda kritika bila neopravdano upućena, da možda i pored dobre volje ne postoje objektivne okolnosti, da se neke stvari promene. Zato smo mi jako obazrivi. Zato jedno su želje i o željama mogu da pričam do sutra ovdje. Možemo da pričamo o željama i želje treba da postoje, ali druga stvar su objektivne okolnosti. Trudit ćemo se da budemo i trudim se da budem maksimalno odgovoran. Trudim se da vodim računa svaku reč koju izgovaram. Mislim da posao kojim se danas bavim mora da nosi veliku odgovornost, iako to baš i nije tako, iako ljudi u politici dozvoljavaju sebi svašta da izgovaraju, iako prostor u medijima dobijaju upravo zahvaljujući tome. Ja sam bio, ne znam, pre mjesec, dva, ne znam kada, kod jedne vaše koleginice u emisiji, koja prosto vidim da nije zadovoljna način na koji ja komuniciram. Pa vi nemate program, pa ja kažem kako nemamo, imamo program. Evo, da li, kako mislite tako, pa, ali niste, ništa, ni za koga niste rekli. I onda shvatite da u stvari ono što se političarima najviše zamera, a to je ta agresivan govor, vređanje, napadanje, to je nešto što jedino i dobija prostor u medijima. Znači, to im zamerate, ali onaj koji se tako ne ponaša, pa dobro, nisi mi zanimljivi, ne želim da te dovedem u emisiju. Pa kako očekujete da vas neko pozove ako nikoga ne napadete? A onda posle, s druge strane, kad se pređe granica u tom napadanju, onda prave priloge kako osuđuju govor mržnje, kako osuđuju. I kontradiktorni smo, mediji su nam kontradiktorni. Znači, ajde da se dogovorimo. Jer želimo da dajemo prostor samo onima koji su atraktivni, šta god to značilo. Da li to nosi neodgovornost, nevaspitanje, da li to nosi uništavanje društva, da li to nosi, to je jedno. Ili želimo da damo prostor onima koji pokušavaju da na jedan možda drugačiji način daju do znanja ljudima kako oni vide te neke stvari. I ja razumem da u određenim oblastima i mediji, televizija, novine moraju da imaju i tu atraktivnost. Ali ako tražimo atraktivnost u svakoj sferi, od politike do sporta, na kraju krajeva vi dobijate naslovne strane i sportista kada naprave neku grešku, kada im adrenalin skoči više pa naprave neku stvar koja možda i nije baš za potenciranje, nego kad naprave vrhunske velike rezultate. Slična situacija je s glumcima, slična situacija je sa drugim umetnicima. Znači, prosto dobijate prostor samo kad uradite nešto što onda kao svi osuđuju. Svi osuđuju ponašanje na našoj političkoj sceni, barem deklarativno kada slušamo u medijima, a samo njima daju prostor. Samo daju prostor takvim ljudima jer kažu da, ali vi niste interesantni. Pa dobro, ali onda ajmo da se pomirimo da politikom treba, znači, da se bave samo ljudi koji su spremni da se ponašaju na način koji izaziva pažnju, pa makar on prelazio sve granice pristojnosti, pa makar on i uništavao dugoročno društvo u kojem živimo. Jer ja stvarno mislim da političar i političari, za razliku od drugih javnih ličnosti, iako je potpuno obrnuto, moraju da imaju dodatne oprez na ponašanje i na reči koje izgovaraju i način na koji prosto postoje u javnosti. Zato što, kao što sam rekao, jednom sportisti gde je adrenalin stalno povećan, gde je, hvala Bogu, sport je u stvari u posljednjih 100-200 godina zamena za ratove. Nekada su Francuzi i Englezi pucali jedne na drugi, a danas šutiraju loptu jedni proti drugih i tu emociju nadoknađuju na taj način. Zato jeste sport divan, jer je prosto tu neku najniži poriv sklonio i stavio jedan kvalitetan način. A neke stvari su sportistima dozvoljene. Glumcima, pevačima, umetnost je to i njima je dozvoljeno pod umetnost. Ali mislim da političaru nije dozvoljeno da izgovori bilo što. Pa evo sad su bili ovi izbori dole, ovi za nacionalne savete. I opet neke teške reči. I stalno teške reči. I nema veze da li to ti trenutno donese neke poene. Idemo dalje, zaboravit će se, ali neće se zaboraviti, to ostaje urezano, ostaje ožiljci u društvu. I zahvaljujući tim ožiljcima i svim tim teškim rečima koji su izgovarani na ovim prostorima Balkana, ne samo Srbije, u posljednjih 30 godina, mi smo danas tu gde jesmo. I ja se zaista duboko borim protiv toga, želim svojim primjerom da pokažem da nam teške reči ne trebaju, da nam treba sloga, da nam treba jedinstvo, da i kad se ne slažemo i kada ne možemo da se dogovorimo, ne smemo da izgovaramo teške reči. I ne smemo jedne druge da tretiramo kao neprijatelje. I ponavljat ću to u nedogled, makar osim vas koji, evo, moram da priznam da me zovete, me niko ne zvao u svoje emisije jer sam im neinteresantan, pa nek zovu ove koji jedni drugi vređaju. Da, nećete da kažete ništa ni protiv vlasti, ni protiv opozicije. Pa ne, dovoljno je da kažem kako bih ja. Tamo gde se ne slažem, se ne slažem. I nije tačno da ne govorim. Postoje stvari gde ja jasno imam svoj stav o mnogim temama. Jasan stav. Ali neću to da radim na način na koji je javnost navikla, na koji su mediji navikli.
koji je postao šablon političke borbe. Ja neću na taj način da vodim moju političku borbu, jer zaista mislim da ona dugoročno urušava društvo. Jer političara, nestane on sa političke scene, ali ostaje njegov način borbe koji posle preuzimaju drugi, preuzimaju mladi, ne može da dobije prostor ukoliko nekog nije uvredio, ukoliko nije izgovorio neke teške reči, ukoliko nije imao neku veliku laž u izbornoj kampanji. Znate, danas kažu, nemoj malo da lažeš, može veliko da lažeš. Jer kad veliko lažeš nikoga, onda će svi da kažu, pa to mora da je istina, nemoguće da je laž, i tako dalje. Zaista, ja mislim da, ponovit ću to po stoti put, makar nikad ne uradio ništa u ovom poslu, ne mogu da nosim to breme i tu težinu na sebi, da sam zarad političkih poena ili nekog procenta više ili neke funkcije sutra na nivou republike, opštine ili grada, bio spreman da svesno rođenom narodu u rođenoj zemlji plasiram neke laži, neke lažne priče i da budem potpuno svestan da to je kasnije moglo da dobije neke potpuno druge konsekvence koje mene jeli ne interesuju. Ja sam postigao svoj cilj i nekog običnog čoveka koji to ni ne prati sam privukao da meni da ovaj glas u tom momentu, ja to neću da radim. Ima neko na telefonskoj vezi, ako ste bili strpljivi. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan, ni moje ništa manje. Dobar dan. Ovde Gorica sa Karaburme, puno pozdrava i za voditeljku i za gosta. Dobro, hvala. Prvo pitanje za voditeljki, da li je moguće na bilo kakav način, mada mislim da nije problem, samo ako ga pozovete, da u vašoj emisiji pozovete Branka Dragaša. Dobro. A za gosta imam dva pitanja. Ajde. Prvo, da li može da mi kaže da li je rodoljub i šta on pod tim podrazumeva? Dobro. A drugo pitanje, da li smatra da bi trebalo u nekim srećnim godinama uvesti za lažna obećanja političara uvesti kaznu kao krivično delo ako ih ne ispune kad dođu na vlast? Dobro, interesantno vam je ovo drugo. Dobro. Da, hvala što ste se javili. Šta je rodoljub za vas? Pa ne znam, rodoljub to bi bilo isto, pretpostavljam, kao kad bi vas neko pitao, ali volite svoju porodicu, svoju decu, roditelje i tako dalje. Mislim da je to stvar koja bi trebala se podrazumeva, da volite svoju zemlju, jer mi nismo birali ni pod kojim imenom ćemo da budemo rođeni, ni gde ćemo da budemo rođeni, prosto tu smo gde smo i prirodno je da volite i svoje mesto, svoj narod, svoju državu. To su valjda emocije koje bi trebale da se podrazumevaju. I ovo patriotski koje smo stavili u naš naziv upravo je želja da vratimo tom terminu ono što bi ono trebalo da znači, pošto je taj patriotizam zloupotrebljen poslednje tri decenije, otišao u neki šovinizam, u ekstremni nacionalizam. Čak i termin nacionalizam je lep termin, to je ljubav prema svojoj naciji, a ne mržnja prema drugima. Tako da rodoljublje, barem kako ga ja doživljam, taj termin je nešto slično tome i apsolutno mislim da bi, kada bismo tom terminu prilazili na jedan možda drugačiji, onaj po meni ispravan način, onda bi se drugačije odnosili upravo i prema ljudima s kojima se ne slažemo, a naša su braća i sestre, to je pripadnici našeg naroda, državljani ove zemlje. Jer ne možete vi da gradite dobre odnose u zemljama u regionu ili širom sveta, što apsolutno podržavam, ako niste u stanju u rođenoj zemlji da se dogovorite s onima s kojima delite hleb, praktično, s kojima ste delili dobro i zlo sve ove godine. Ne mogu to da prihvatim, prosto ne mogu da prihvatim da zbog toga što je u datom momentu je možda i svesno išao da me povredi ili nikada nećemo moći da dođemo do jedne zdrave atmosfere ukoliko vraćamo istom merom i ukoliko dozvoljamo da to postane standard ponašanja, jer to je, na taj način prolaze ljudi koji ni po čemu ne zaslužuju i ne zavređuju da budu na odgovornim mestima. Daću jedan, pa vratit ću se na još ovu drugu stvar, jedan mali primjer, pao mi je na pamet, evo sad dok smo razgovarali, apropo tog ponašanja. Kad sam se bavio sportom i vaterpolom, bila su neka dva, tri igrača, sećam ih se. Jedan u Mađarskoj, Ferencvaroš, bio je jedan Rus, Zahstanac, šta je već u Volgogradu i još jedan u Italiji. Su bili zaista igrači ne baš pretrano kvaliteta, bili su u njihovim ekipama tamo neki 12. i 13. igrač, ali kad god su igrali sa mnom, ulazili su odmah u igru i krenuli su odmah da me udaraju, da me provociraju,
Naročito kad sam bio mlađi, tada nisam umeo to baš da se kontrolišem, vraćao sam istom merom. I šta se dešavalo, bili smo isključivani i oni i ja. Ja mojoj ekipi sam daleko, daleko više značio nego oni svojoj i direktno je prvo trpeo sport, jer su to nisu baš bile reprezentativne scene. Drugo, trpela je moja ekipa i treće, on je uspevao da u svojoj ekipi zavredi pažnju i mesto, ne zahvaljujući svom znanju i umeću vaterpolu, nego zato što je uspeo da trenutno napravi rezultat za nju, iako time uništava globalno gledano i vaterpolo kao sport i svoju ekipu, ali, bože moj, na toj utakmici je mene isključio iz igre, pošto nisam umeo da se iskontrolišem i vraćao sam isto meru. Kasnije, kada sam već kao igrač počeo da sazrevam, sam shvatio da upravo to što on želi, jer on ni po čemu ne može meni da parira, ne može da parira vaterpolo sportu. Ono momente kad nisam više reagovao na taj način, kad sam nastavio da igram, kada smo mi pobeđivali i kada on nije mogao da postigne svoj cilj, praktično ne vaterpolo načinom funkcionisanja, on više nije bio ni član njihove ekipe, ni njima nije trebao. Nije trebao ni vaterpolo sportu, nije trebao nikome. I mislim da je to ista situacija i ovde. Mora neko da stane i da kaže da onog momenta kad prestanemo da reagujemo na ljude koji znaju da uvrede, znaju, to te pogodi, tog momenta možda ni njihove partije, organizacije ih više neće držati tu, jer oni ne profitiraju, oni postaju potpuno beznačajni. Jer onog momenta kada su vuku na svoj nivo, tada smo svi isti, a njima odgovara da budemo svi isti, jer njima očigledno nedostaje kvalitet. To je razlog ovog mog ponašanja. Ne znam da ću za to imati dovoljno snage i da li će to da se proširi malo na... Ali bih jako voleo da mojim primjerom krenu i neki drugi ljudi, bez obzira možda si i ne slagali politički. Jer potpuno sam siguran da bi to pozitivno dugoročno uticalo na društvo i da bi onda i ljudi počeli drugačije da se ponašaju u drugim sferama. Na kraju krajeva, već se oni i ponašaju u drugim sferama. Jer ja sam mislim da sam vam to i ovde rekao. I vi i vašu emisiju kad započinjate, nikada nisam čuo da ste isprozivali neke druge televizije, novinarke i nešto ružno rekli o vama, da biste objasnili kako ste vi dobri. Vi imate vašu emisiju, vodite na način na koji je vodite, trudite se, radite to najbolje moguće, svako može da odabere koga će gleda i to je kraj. Ali onda isti ljudi iz medija to traže od nas. To ne rade ni lekari, to ne rade ni profesori, to ne rade ni ljudi iz drugih branši, zato što to nije pristojno i nije lepo. I kažu, neću se zameram kolegama, jer ne želim sebe da uzdižem time što ću nekoga da ponizim, ali u politici je to normalno i svi to potpirujemo. E, ja ne želim to da potpirujem. Što se tiče ove druge stvari, ne znam da li je to baš moguće da se baš tako izvede, ali bi bilo sjajno kada bi to znali ljudi da kazne. Jer kada neko izgovori takve laži, ispostavi se da se to nije desilo i izađe na sledeće izbore i ponovo dobije glasu, i ponovo dobije glasu. Kako da vam kažem? Onda znači da narod ima potrebu za tom vrstom laži. Ja neću lagati, čak i u tom delu gde mogu da razumem narod. Znate, u situacijama kada vam je teško, kad vam jednostavno neke stvari ne idu od ruke, kada je ekonomski teška situacija, kada imate svojih problema, želite da verujete da će biti bolje. I normalno da se hvatate za pozitivne stvari. Ali je to zloupotreba sa druge strane, što zloupotrebljavate nečiju, možda najčistiju, emociju i želju da mu bude bolje i normalno da se čovjek hvata, ne treba da bude pesimista i ne treba da bude destruktivan. Mislim da je ovo nemoguće, o čemu je govorila gospođa, ali da bih voleo da ljudi počnu da shvataju i da razmišljaju da nakon toga kad im neko zloupotrebi najčistiju njihovu emociju koja treba da bude motiv za optimizmom i za željom da bude bolje, da onda sledeći put moraju da obrate pažnju kome će dati svoje poverenje. Čitala sam u nekom intervju, ste i govorili o tom selektivnom pamćenju. Kako naroda, tako i političara zapravo. Mnogi zaboravljaju zato što je... Šta su govorili, pričali, radili. I nemam ja problem, čovjek može da pogreši. I zaista, i sam sam vjerojatno mnogo puta pogrešio, ali ne prihvatam da svesno radiš stvari koje znaš da nisu ispravne. Pogrešiš zato što veruješ da je to dobro, ali dođeš i kažeš, pogrešio sam u tom momentu, verovao da je to istina, i tako dalje. Ali ako to uradiš pet puta, možda nisi pet puta zlonameran, nisi za ovaj posao. Pa ako ja igram vaterpolo pet puta, promašim za redom, pa kažeš, znam ja da si ti dobar momak i znam da si teo da daš go, nego aj ti lave na klupu, pošto nemam ja vajde od tog tvoga što svaki put si došao i rekao, izvinite što sam promašio. E, tako mi je u politici. Što se tiče ovog drugog što ste rekli da se gube, da ljudi imaju selektivno pamćenje, mislim da se ponašaju kako im odgovara, od situacije do situacije. I onda su spremni da i drvlje i kamenje bace na nekoga za stvari koje su oni do juče radili i koji su spremni sutra da rade. E, to je po meni licemerno, ja to ne želim da radim. I mislim da sam jedan od retkih
ajde da ne budem pretencijozan, koji može mnoge stvari koje je govorio ranije da izgovori danas, čak i tamo gde sam pogrešio, koji može svakog da pogleda u oči, koji može danas da razgovara sa svakim, bez obzira na kom političkom polu se nalazio i koji možda, može se desiti da se ni sa kim ne dogovorim ništa, ali nijednog momenta neću emitovati tu mržnju ni prema kome, zato što, pa možda ja nisam ni za što u pravu. Ali nemojmo da tom svojom energijom negativnom, gde želimo da sakrijemo možda svoju neku nesigurnost ili ne znam više šta, da uništavamo i tog nekog drugog s druge strane koji u ovom momentu ga možda samo ne razumemo. Tako da sam jako obazriv i po pitanju naših stvari, ovaj program koji ovde ima i koji ima na sajtu, ono o čemu mi govorimo kada nas ljudi pitaju, su stvari u koje mi verujemo i ne mora uopšte da znači da su one jedine ispravne. Ali mislimo da ako na jedan civilizovan način o njima govorite, ako razgovarate s ljudima i dozvolite da čujete drugo mišljenje, ovde niko ne želi da čuje tuđe mišljenje. Zato što se dižu zidovi među nama i čim neko krene da govori, kaže, sa njim razgovaraš. Kako s njim možda? Pa moramo da razgovara. Tako da je, eto, opet se vraćam na istu temu, ali mislim da je ona mnogo važna. Jer vi kad pogledate politike danas, obratite malo pažnju na te programe koje su više fiktivni. Ja sam ulazio na programe tih stranaka, pošto su meni kada nemate program, nemate program, nemate program. Normalno da smo ga imali od starta, od prve skupštine. A sam onda pogledao naša programska načela i pogledao sam njihove programe. Koliko se razlikuju? Pa, prvo, njihovi programe su apsolutno opšti, a i oni delovi koji nisu opšti, isti su svi. Pa svi želimo bolji život. Svi želimo dobre odnose u regionu, svi želimo dobre odnose sa velikim... Pa da, ali onda dolazimo do toga da je razlika u komunikaciji, u načinu sprovođenja. Ne računajući možda tih nekih ekstremnih, ali mi nemamo više ni ekstremne stavove. Nisam vidio da je neko rekao, hoću da idem u rat. Čak i oni koji su ekstremni i popitaju neke stvari su više ekstremni na rečima nego na delima. Tako da, zašto insistiram na ovom načinu komunikacije? Zato što mislim da se suštinski malo razlikuju partije po onome što bi uradili. Ali mislim da se razlikujemo upravo po načinu komunikacije i spremnosti da po svaku cenu branimo svoje i da objašnjamo da smo mi jedino pravo rešenje. Ne mislim da sam ja jedino pravo rešenje. Normalno da verujem da sam dovoljno dobro rešenje. Pustimo ljudima da sami odluče po pitanju mnogih stvari. Ta agresija koju emitujemo u političkom životu, u kojem ili onako kako mi kažemo, ili nikako drugačije, a ne daj Bože da se s time ne slažeš, odmah si izdajnik, odmah si najgori, odmah si neko ko je prodao, izdao i tako dalje, nije dobra jer se vrši agresija na ljude koji ovde žive. I zato ljudi odlaze u abstinenciju, zato dižu ruke, ne prate, ljudi više ne prate politiku. A morali bi da prate, jer ona direktno utiče na njihove živote, njihove sudbe. Rekli ste, gospodine Šapiću, da želite da vidite, ukoliko dođe do izbora, kako ćete se kotirati, šta zapravo SPAS može da učini. Šta će se dogoditi ako ne budete ostvarili neke značajne rezultate? Šta da radimo? Hoćete se povući? Pa znate šta, vi ako ne ostvarite zapažene rezultate... Vidim da niste ni razmišljali da će se to možda desiti. Ne, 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 pa to je sastavni deo ovog posla. Pa to kao kad bi sportista ušao u meč i kaže, ako izgubim, onda ne znam kako ću dalje da živim. Pa živeću normalno, izgubio sam utakmicu. Ako ne ostvarite zapažene rezultate, vi ste već povučeni sa tog nivoa. Ako ne dobijete priliku da uđete u parlament, vi već niste u parlamentu. Povukla vas je politička realna situacija, znači nema šta da ćete se povući. A to da ću se povući iz političkog života, pa ja možda sam i sad već povučen, pošto baš ne primećujem da učestvujem u njemu, nema me u medijima, nisam interesantna ljudima, pošto se ne ponašam. Ili medijima nisam interesantna, ne bih sada tu... Ali interesanti ste pred svake izbore, evo to moramo da priznamo. Kako se približe neke izbori na kojima se kandidujete, tako ste i vi i vaša rodbina, svi ste u medijima, tada vas ima i više možda nego što treba. Dobro, to se sad podvlači pod tu izbornu kampanju u kojem kažu da je sve dozvoljeno. Ja mislim da nije sve dozvoljeno i ponovit ću rečenicu od pre 2 minuta, da danas mogu da izgovorim sve što sam rekao u toku kampanje, svaku reč. A bojim se da retko ko to može isto da uradi i jednostavno to ostavlja da je to ostalo u kampanji. U pitanju mnogih stvari. Vidimo i kako prolaze razne organizacije koje su učestvovali na prethodnim izborima i tako dalje. Rasipaju se, osipaju se. Među sobom ne mogu ništa se dogovore. Pa kako očekujete da vam bilo ko, bilo šta veruje kada su vam stvari namenjene samo za kampanju da biste nekom oduzeli ili dobri glas? Voleo bih da Srbija postane zemlja u kojom će ljudi malo racionalnije razmišljati, u kojem će staviti malo prst na čelo pre nego što daju taj glas bilo kome. Jer to je jedino što oni imaju u tom procesu 4 godine.
Doduše, kod nas je to bilo malo češće, ali mislim, čini mi se da ćemo mi polako ući u taj proces redovnih lokalnih i parlamentarnih izbora. Zato što u onom momenta kad date nekom glas, tu je kraj. To je kraj do sledećih izbora. I ako malo više ne obratite pažnju na to šta govori, kako govori, šta je ono što stoji iza njega, onda se bojim da će još dugo godina proći, da će u tim izborima sve biti dozvoljeno, da će se pojavljivati raznorazni mešetari koji u datom momentu uspiju da prevare narod, pa posle ljudi shvate da od toga nema ništa, ali prolaze nam godine, kako da vam kažem. Imamo neko na telefonske vezi. Dobro jutro. Alo, dobro jutro. Izvalite. Izvalite, u programu ste, samo morate da smanjite ton na vašem televizoru. Čekam. Da, gospođa, tek sluša, da, ono što ste vi govorili. Ako me čujete, evo samo da vidim da li možemo da uspostavimo komunikaciju, ako ne, uključit ćemo vas nešto kasnije. Dobro jutro, još jednom. Dobar. Ja vas, dobar dan, ja vas pozdravljam prvo i mog najboljeg presed. Oću, kako da ne, odmah. Da smanjite ton, dobro. Odmah. Da ste čuli taj dan. Prvo vas pozdravljam, onda najboljeg predsjednika Novog Beograda. Ja sam stanovnik Novog Beograda, želim da uporan bude da promeni ovo. Nikada gore nisam živela. Nikada. I da pokuša da nam vrati penzije koje nam je oduzeo. Pošteno sam radila u jednoj vrhunskoj ustanovi. Sramota je da ja nemam za lekove para. Puno vas pozdravljam i želim njemu zdravlje i sreću. Najbolji je predsjednik na Novom Beogradu. Dobro, hvala što ste javili. Pa eto. Da, nadamo se svi boljem životu, naravno. Gospodin Šapiću, zašto se niste odazvali sastanku opozicije gde se pričalo o izbornim uslovima? Bili ste pozvani, jel tako? Odgovorili im jeste? Jeste, bio sam pozvan mailom, smo bili pozvani i mi smo na mail odgovorili, zato što mislim da ne postoji razlog da se okupljamo oko nekog okruglog stola i da pričamo o stvarima o kojima sam ja govorio prethodne dve godine i o kojima i danas mogu da govorim. Dobro. Izborni uslovi, ne samo izborni, nego uslovi u procesu pre izbora, mislim da odavno nisu jednaki za sve. Ali i ako pričamo o jednakosti, za sve onda pričamo o zaista jednakosti. Ne možemo se pozivati samo na Radio Televiziju Srbije ili Radio Televiziju Vojvodine, gde mene takođe nema. Ali onda moramo se pozovemo na sve medije. Postoje mediji gde određeni opozicioni političari imaju značajan uticaj, ali im ne smeta što nekih drugih tamo nema. Što vas recimo nema. Pa što mene recimo nema, ne smeta. Ja bih volao da svi imamo jednak prostor. U zavisnosti normalno od svoje neke političke snage i zastupljenosti, ali da se relativno svima da jednako pravo, bez obzira da li je to državni mediji ili privatni mediji, da li je to mediji koji podržava vlast ili opoziciju. Što se tiče svih stvari o kojima su oni tamo govorili, ja sam o tome govorio i pre nego što su ljudi koji su danas lideri opozicije se bavili politikom. Imate ljude koji su u jednom momentu izašli iz politike i zaista im to ne zameram, ali ne mogu oni meni da zamere što sam ja sve vreme išao nekim svojim putem. I ne vidim danas ni jedan razlog da se mi skupljamo zajedno, da bi se stvarao utisak kako to sad postoji jedno telo koje vode dva, tri čoveka uz dužno poštovanje svakog od njih. Svojim putem sam krenuo pre 5-6 godina i zaista s njega nemam nameru da skrenem. Mislim da sam taj put krenuo da trasiram, ponavljam, i pre nego što su se neki od njih uopšte uhvatili svega toga. I na izbore na Novom Beogradu, kada sam izlazio 2016. godine, neki od lidera današnjeg Saveza za Srbiju nisu se uopšte bavili politikom, niti ih je to interesovalo. I zaista im to ne zamera. Ali ne vidim zašto bi danas meni neko zamerio. Što danas neću da radim i da se ponašam onako kako neko ko se umeđu vremenu zainteresuo za politiku smatra da je ispravno. Ne kažem da je ovo moje ispravno, ali imam pravo da verujem na svoj način što se tiče tih stvari. Uvek ću da se zalažem za ravnopravne uslove na izbori, uvek ću se zalažem za veći prostor. Pa evo, na tom RTS-u, ja još nisam bio. Posljednji put sam bio pre 7-8 meseci. Na Radio Televiziji Vojvodine nisam bio par godina. Dobro. Na mnogim drugim televizijama gde opozicija ima dosta veći prostor, neću tu vas da svrstam, zato što moram da budem fair i iskren, čak i reći ću to bez obzira što sam na vašoj televiziji. Čak ste me zvali i više nego što sam dolazio, pa sam rekao malo mi je neprijatno, mislim da i suviše često dolazim. Evo, vi ste mi svedok i rekao sam doći ću, ali bio sam
relativno skoro, ajmo da pustimo malo ljudi da se odmore od mene. Znači, nisam ja neko koji ima potrebu da bude stalno u medijima. Ali, i zato nisam hteo, i legitimno je političko pravo Saveza Srbije da pokuša da napravi dva bloka i da podvuče sve one koji nisu aktualni deo vlasti pod sebe, ali još i legitimnije moje pravo da na to ne pristanem iz prostog razloga, eto, iz jednog jedinog razloga, zato što mislim da sam imao svoj put i pre nego što su ljudi danas koji vode Savez za Srbiju uopšte znali šta će da rade pre par godina. I ja sam čovjek koji ima 40 godina, koji za sebe imam skoro već 10 godina neke političke karijere, kakve god da, imam neke rezultate iza sebe, imam neko svoje viđenje svega toga, nemam ništa ni protiv njih, ni protiv bilo koga drugoga, ali ne vidim uopšte razlog da se mi sada svi, na kraju krajeva, i kvalitet jedne političke scene jeste da ljudi izlaze sa različitim stavovima, negde ćemo se dogovorimo, negde nećemo. Mislim da jedna kvalitetna politika ne može da bude podvučena pod jednu kapu u kojoj ćete imati samo jedan cilj. Na kraju krajeva, ja sam se bavio politikom i pre nego što je aktuelna vlast, Srpska napredna stranka došla na vlast i tad sam se bavio politikom. Tako da ne može da mi bude motiv bavljenja politikom da sutra skinem Srpsku naprednu stranku s vlasti. Meni može da bude motiv bavljenja politikom koji je bio i tada. Da pokušam da dođem u priliku da nešto ostavim iza sebe i da ljudi to vide. A sa kim ću to uspeti da ostvarim? Sa onima sa kojima se složim. Dobro. Ko će to biti? Oni kojima narod daje poverenje, a sa kojim ja uspem da nađem zajednički jezik. I to je jednostavno. Ne želim da se bavim politikom sa jednim jedinim ciljem umjesto njih mi, a onda sve što je naše, što je naše nije loše. Ja mislim da to nije dobro, a kažem, poštujem zaista sve svoje političke kolege i Saveza Srbije i svih drugih stranaka iz aktualne vlasti, s nekima se slažem više, s nekima manje, ali nema razloga da mislim da je taj okrugli sto imao neku drugu svrhu, da nije imao svrhu ovu koja je napravljena, nego da ima svrhu da se tamo svi skupe zajedno, a onda prosto da ih ta cela atmosfera pojede i da se opet svede na dva, tri čoveka koji u ime Saveza Srbiju imaju prilike da budu prisutni u medijima i ja mislim da nema pravo niko da mi zameri što na to ne želim da pristane. Da, malo vam je zasmetalo što sebe nazivaju jedinom pravom opozicijom. A to je to kvalifikovanje, ali to je ista situacija. Znači, zameramo ljudima iz vlasti. Jeste li prava opozicija? Zameramo ljudima iz... Pa da, a šta sam ako nisam na vlasti? Dobro. Ja ne znam kako se to zove. Pa ima prava, ima važna opozicija. Pa jednako sam mazohista. Još nisam otkrio tu crtu kod sebe, mazohizma. Kad budem otkrio tu crtu, javit ću vam. Da volim da budem, da ne participiram u vlasti, da ne mogu ništa da uradim, da ne mogu ništa da promenim, ali me to, kako ga kažem, čini me srećim to. Ja to još nisam otkrio tu crtu kod sebe, tako da čim budem obavestit ću javnost. Ne znam, zameram nekim ljudima iz vlasti što daju kvalifikacije olako. Dobro. Onda to isto radi i ovi iz opozicije. Pa mi smo odlučili da nešto proglasi. Evo opet ponavljam. A šta ćemo da radimo pre 2,5 godine? Evo na Novom Beogradu su bili izbori, recimo, na kojima smo mi uzeli moje udruženje građana 35%, Srpska napredna stranka 27%, Demokratska stranka 5%, Radikali 5%, Dosta je bilo 7 ili 8. I ko je tad bio prava kolažna opozicija? Da li se tad neko pojavio da podrži ili da ne podrži? Ne, tad ih to nije interesovalo. E, danas kada je njihov interes iz bilo kog razloga, što ja razumem, ne zameram, verujte mi da ne zameram, pa na kraju krajeva, ne bavim se politikom, ne, sad kad se bavim politikom, hoću da pokušam nešto da uredim, ali nemojte da zamerate onima koji su to radili dok vas to nije interesovalo. Što danas ne žele da stane iza vas i da čekaju šta ćete vi da odlučite? Ja to ne mogu da prihvatim. Da, gospodine Šapiću, evo, program imate, to smo ustanovili još prošli put, gde mogu da se građani informišu? Pa evo, rekao sam, na sajtu naš, da, mogu da se skinu s ova programska načela, ja sam to i prošli put doneo, mi smo tu izvukli, to su ukratko, www.spas-srbija.rs je naš sajt gde možete da skinete naše programska načela i da vidite kako mi na određene teme razmišljamo i ako bi dobili neku priliku, šta bi pokušali da promenimo na bolje u srpskom društvu. Hvala vam, gospodine Šapiću, još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Vidimo se i sutra sa početkom u 10 časova. Doviđenje i prijatno.